Poštovani gledalci, dobroveče. Pretpostavljam da je na današnji dan, tačno pre 10 godina, većina vas, kao i večera sedeva ispred televizora i grozničavo menjava kanale, pokušavajući da nađe neki na kojem bi se čula bar neka dobra vest, na primer da rata možda neće biti. Ali vesti su te večeri bile prilično loše. Na CNN-u i BBC-u mogli su se videti piloti koji su se spremali da već sutra dan krenu na Srbiju i Crnu Goru. I sasvim sam siguran da su se te iste večeri mnogi od vas gotovo hipnotisani pitali da li je moguće da će čitava ova NATO sila da udari uskoro na jednu malu zemlju. Rat je počeo sutra dan, 24. marta i trajao je 78 dana i bila je to najduža operacija bombardovanja u istoriji čovečanstva ako se uzme u obzir teritorija jedne države. Na Srbiju i Crnu Goru u tih 78 dana prosuto je više od 10.000 tona raznih bombi, upotrebljene su gotovo sve osim one atomske. Zapadni mediji i NATO zvaničnici tvrdili su da su to humanitarne bombe čak i onda kada su ubijale civile. Ali večeras nećemo pričati o onima i sa naše strane i sa NATO strane koji su zaslužili da zbog tog rata nose bele sramote do kraja života. Pričat ćemo o nekim hrabrim ljudima koji su nam u tim teškim danima donosili makar male porcije ponosa. Jedan od njih je i moj večerašnji gost, pilot Slobodan Perić, čovek koji je tih dana uzleteo i borio se i imao sreću da preživi. Gospodine Periću, dobroveče. Dobroveče. Ova je emisija u kojoj obično gostuju političari koje ne moram posebno da predstavljam, ali za one koji ne znaju mnogo o vama, želeo bih da prosto dam nekoliko podataka iz vaše biografije, a vi me ispravite ako negde grešim. Rođeni ste 1961. godine u Loznici, školovali ste se kao i većina pilota u Mostaru i Puli, jo beše i u Zadru. Da, prve dve godine akademije u Zadru, posle dve godine Puli. Postali ste pilot u onim dobrim, za vojsku dobrim Titovim vremenima, kada je vojska bila mažena i pažena, kada je pola dečaka u onoj bivšoj Jugoslaviji želeo da jednoga dana postanu piloti i kada se ovde pevalo hej, vojnici, vazduhoplovci, čelična krila naše armije, ali ste zapamtili, čini mi se, i ono vreme kada je ta vojska spala da za doručak ima napolitanke i čaj. Pamtite verovatno i vreme kada su piloti, a i vi ste jedan od njih, leteli negde oko 3,5 sata nedeljno, imali toliko časova naleta, ali ste završili karijeru verovatno sa 3,5 sata na godišnjem nivou. Jesam li tu nešto pogrešio? Ne, sve što ste rekli tačno do sada. 26. marta 1999. godine, znači praktično trećeg dana rata, zajedno sa kapetanom prve klase Zoranom Radosavljevićem, dobili ste zadatak da poletite sa aerodroma u Batajnici. Obojica ste pogođeni negde na granici sa Bosnom. Kapetan Radosavljević je, nažalost, poginuo. Vi ste imali sreću, katapultirali ste se i to je otprilike vaša pilotska karijera. Penzionisani ste kasnije, čini mi se, 2000. godine, kada ste napunili 2004. kada ste napunili 42 godine i danas živite od toga što imate autoperionicu i proizvodite odličnu rakiju, to sam se lično uverio. Otac ste dvoje dece, Maje i Luke. Je li to otprilike tačna slika? To je otprilike život jednog pilota u 15 rečenica. Ja sam pomenuo malo pre uvodu da verujem da je većina naših gledalaca tog 23. uveče gledala televiziju i menjala kanale. Šta ste vi radili te večeri? Obično se svi sećaju rata od prve bombe za koju kažu da je nezaboravna. Šta ste vi radili veče pre nego što je rat počeo? Pa veče pre nego je rat počeo bio sam na aerodromu Batajnica na mestu gde mi dežuramo piloti, inače gde se dežurstvo na dežurnoj jedinici odvija. Ja sam neposredno pre toga bio na Generalštabnoj akademiji. Proveo sam 5 ili 6 meseci, međutim, kad je zapretila opasnost od agresije, samoinicijativno sam se vratio sa školovanja, napustio sam školovanje, otišao sam u jedinicu i tamo sam nekom od mlađih kolega koji su dežure rekao, idi kući, ja ću ostati sad ovde. Taj 23. kao što ste naveli, mi smo gledali televiziju, posmatrali smo kako to Amerikanci lepo rade, kako
njihovi uglancani avioni se potkačuju im se bombe kako su spremni za poletanje. I sad mi na taktičkom nivou nismo znali kad će nas tačno napasti. Ali znači i vama pilotima je bilo dozvoljeno da gledate strane stanice CNN, BBC, da vidite... Da. Ali kažem, nismo znali tačan moment udara, kad će to biti, koji će dan to biti. Sam 23. veče je bilo oblačno. Sećam se dobro, zato što nisam letio, pa jedno godinu dana pre toga nisam sedio noć u avionu nikako. I još sam razmišljao, kažem, ako nas večeras napadnu, još je oblačno vreme, bit će čupavo. I negde otprilike oko 23 sata dobili smo uzbunu za poletanje. Međutim, nije bila uzbuna u smislu borbena da poletimo da bi obarali njihove avione, nego da se izvrši manevar preleta na Niš aerodrom. Na aerodrom Niš. Premeštanje aviona. Tako je, da, disperzija snaga. Posle poletanja tu noć otkrio sam da mi je neispravnost aviona takva da ako sletimo u Niš, pitanje da li bi taj avion kao takav bio sposoban za naredne dane ako bude trebao za borbena dejstva. Ja sam se vratio na aerodrom Batajnica i sletio sam. Ali nekom sat vremena provedenog u vazduhu. Govorimo o MiG-29. Da, o MiG-29. Posle letanju na aerodrom, to je već bilo kao onim filmovima otprilike strave i užasa. Nigde nikoga, mrak, tišina, pusto. Uspio sam nekako da parkiram avion, da mu onaj podmetač stavim da avion ne bi skliznuo sa piste. I otišao sam na naše komandno mesto gde sam se javio da sam se vratio nazad sa zadatka. Dobro, vi ste se ceo život praktično školovali. Piloti se školuju za takve situacije, ali kad je takva situacija bila veoma blizu, jeste li rekli, pa nije mi baš sad sasvim sve jedno? Pa da vam kažem, nikad čoveku nije sve jedno kad zna da kreće u nešto gde može da izgubi život. Puno puta se postavljalo pitanje kao piloti su hrabri ljudi. Piloti su hrabri kao i svi ostali ljudi. Samo što u tom trenutku kad dođe do tako nečega mogu nekim svojim motivima, emocijama ili bilo čim drugim da malo potisnu taj strah, da ga zapostave pa da razmišlja o tome šta treba da urade. Tako da nam nije baš bilo sasvim sve jedno da moramo da sednemo u avione da poletimo, pogotovo što smo znali naši avioni kakvom su stanju bili. A kako izgleda sam taj trenutak kada vam saopšte da idete na zadatak? Šta se prvo pomisli u tom trenutku? Ima li vremena uopšte da se nešto ozbiljno? MiG-29 je dosta složen avion. Tako da bi avion doveli u funkciju da može da poleti. Ima jako puno radnji koje treba da se odvijaju, da se odrade. Tako da onog momenta kad vam neko kaže poletanje, to je već vreme kad spuštate kabinu i počnete da radite neke poslove gde jednostavno nemate puno vremena ili nemate vremena da mislite o tim nekim strahovima ili nekim drugim brigama. Kako se bira ko će da poleti? Znam, na primjer, da je Milenko Pavlović, koji je bio komandant tog vašeg 204. lovačkog avijacijskog puka, bukvalno iz aviona izvukao mlađe kolegu koji je dobio zadatak da poleti. To je bilo 4. maja 1999. godine. Poleteo je umesto njega i, nažalost, bio je obore negde iznad Valjeva, odakle je i rodom bio. Ali kako se odlučuje na koga je red sada poleti? Po iskustvu, po godinama, po dežurstvu? Da vam kažem, pred sam napad, dan pre toga je izvršena disperzija snaga, kako bi stručnjaci vojni rekli, i avioni su bili raspoređeni na aerodrom Niš, aerodrom Ponikve i aerodrom Podgoricu. Sve u Batajnici, normalno gde smo bili. I svi ti piloti koji su otišli na neke te okolo aerodrome, to su bili iskusni piloti stariji, tako da na Batajnici je ostalo nas četvorica starijih pilota i neki mlađi, da ih tako nazovemo, po godinama starosti, po godinama iskustva u letenju i svem ostalom. Tako da tih prvih noćiju su upravo poletali stariji piloti. I to nisu birani ti ili ti, nego svi stariji piloti su rekli mi idemo prvi. Tako da praktično nije bilo naređenja polećeš ti ili ti po imenu. Nego smo jednostavno odlazili mi stariji, sami smo sedali u avione, dežurali, bivali u avionima i sad 26. kad je se to dogodilo, Zoran je seo, doista dobrovoljno se javio sam da ide sa mnom na zadatak. Tako da praktično nije bilo naređivanja, praktično svi dobrovoljno sedali u avione da poletimo. U vojsci i u narodu dugo je ovde bio negovan mit o pilotima Jugoslovenskog kraljevskog vazduhoplovstva koji su 6. aprila 1941. ustali da se bore protiv tada nemačkih aviona.
i italijanskih aviona i ja mislim da postoji neki podatak da je ukupno za 4 godine rata da su oni uspeli da obore 100 neprijateljskih aviona. Koliko je ulogu taj primer imao u vašem pilotskom obrazovanju, vaspitanju za pilotski poziv? Da vam kažem, to je jako velika uloga bila svega skupa. Međutim, nisu ti jedini piloti bili naš imperativ našeg patriotizma ili toga načina poletanja. Za tu eskadrilu MIG-ova 29 birani su najsposobniji piloti. Bila je velika čast letiti toj jedinici i letiti taj vazduhoplov. Sama čast ili poverenje nekoga da vam da da letite taj avion bila je dovoljna da u nama usadi da jednostavno jednog dana ako zatreba, mi smo ti koji ćemo prvi poletiti i prvi uraditi što treba da uradimo. Ali sami ste malo pre rekli da te noći 23. kad ste imali taj neko taktičko letenje, da ste ustanovili da vaš avion nije baš u najispravnijem stanju. A kao obrazovan pilot svakako ste znali inače kakve su bile prednosti NATO avijacije u tom tehničkom pogledu. Mi smo imali 14, evo sad smo čuli, poluspremnih MIG-ova 29. Oni su imali više od 600, ako je taj podatak tačan. Da. Aviona F-15, F-16. Njihov je radar, na primjer, mogao da hvata protivnički avion od 70 do 120 km, vaš na duplo manjoj daljini pod uslovom da je radio. Teoretski je postojala mogućnost da vi sednete u avion, poletite i da budete oboreni pre nego što uopšte na radaru, opet kažem pod uslovom da je radio, primetite neprijateljski avion. Kakav je bio taj osjećaj da, eto, sa tako neispravnim avionom ili poluispravnim treba da uzletite i da se borite protiv tehnološki mnogo superiornijeg protivnika? Pa, to je najveći problem bio pravo za nas. Mi u tom trenutku manje smo se plašili neprijateljskih aviona i njihovih pilota nego one nedoumice šta će se dogoditi s našim avionom kad poletimo. Ako bude sa avionom sve u redu, to je veliko olakšanje da pokuša čovjek da izvrši zadatak. Ali ako se dogodi da se javi neispravnost na našem avionu, a pored toga koliko su nadmoćni bili i brojčano, i tehnološki, i sve, nedoumica je bila da li ima svrhe poletati u tom trenutku. Da vam kažem, mi smo svi bili stanovišta da smo u tom ratu trebali da poletimo. Jer smo ceo život bili školovani i bili smo spremni da poletimo u tom trenutku. Da li smo trebali ili nismo, to je trebao da odlučuje neko gore iznad nas. Neko kome je dato bilo da odluči da li će avijacija biti upotrebljena ili neće biti upotrebljena. Ali koliko ste bili spremni, evo, kada sam govorio o onim podacima iz vaše karijere, rekao sam da pamtite vremena u kojima su piloti leteli 3-3,5 sata nedeljno, a da je verovatno pred kraj neke vaše karijere pilotske se to svelo na 3 nekoliko sati godišnje. Koliko ste vi uopšte bili u dobroj formi te 1999. godine? Iz svih onih razloga, materijalnih. Ne samo 1999. godine. Samim početkom sankcija protiv naše zemlje, taj nalet je drastično pao. Jednostavno, avijacija je, znamo, došla je 87. godine, MIG-ovi 29 su došli u Jugoslaviju. Proizvođač je rekao nakon 9 godina treba remontovati avion. Da, negde 96. su. Tako je. Međutim, da, zbog nedostatka delova, zbog nedostatka valjda novca, verovatno zbog putnim sankcijama koji smo bili, avioni nisu bili remontovani. Naše rukovodstvo, kad kažem rukovodstvo, mislim na vojno, a sad dalje iznad ko je radio šta, ne znam, to je neka distanca na kojoj mi nismo imali pristupa. Verovatno nešto nisu odradili kako treba da bi ti avioni bili remontovani ili popravljeni. Nego smo bukvalno dočekali rat sa takvim avionima koji su bili totalno nepouzdani. Sam početak rata obuka na avionima MiG-29 se izvodila se na 1 do 2 aviona. To je bilo čisto za neku suštu trenažu za letenje. Ne za borbenu upotrebu, ne da se borimo s nekim u vazduhu, nego da jednostavno ostanemo u bilo kakvoj trenaži da možemo da upravljamo tim avionom. Jer kod nas u eskadrili bilo dosta starijih pilota o kojim smo pričali. To su ljudi koji su leteli upravo kao što pričate. Ja sam jedan od tih koji je letio nekada 83. godine, 84. 85. kao mlad potporučnik, poručnik. Letio sam tad preko 120 sati na lovačkoj avijaciji. I to je vreme kad smo mi stvarno imali i resursa, tehnike i goriva dovoljno da se obučimo za nekih 3 do 4 godine za potpunu upotrebu našu u svakoj situaciji. To je bilo dok smo letili još MIG-ove 21. Došli su MIG-ovi 29.
to je još uvijek neko blagostanje kad se jako puno letilo, kad smo bili svi u trenaži, kad su mladi piloti vrlo brzo usvajali zbog velikog naleta sve elemente. Međutim, onda je do jedan put došlo do toga pada naleta, tako da... Proste, NATO standard je inače negde oko 350 sati. Od 250 do 350 zavisi od vrste avijacije. Na godinu dana. Godišnjem danivou. A mi smo bili spali da letimo 5 do 6 časova godišnje. Tako da je trenaža pilota u početku rata bila nikakva. Rekli ste mi kad smo se dogovarali za ovaj razgovor da ste možda u vreme pred rat najduži let imali u trenutku kada je u Beranama, ako se ne varam, održavan bio jedan predizborni miting. Ja mislim da je to bilo posle rata. Znači, tako to je bilo posle rata, tako, da. Posle rata, tako je. Tadašnji predsjednik izbore pokojni, 2000. Da, Slobodan Milošević je imao miting u Beranama i u obezbeđivanju mitinga je učestvala i avijacija lovačka. Jer ipak Berane su dosta vazdušno gledajući blizu granice prema Bosni, u kojoj su letili NATO snage sve vreme. Tako da smo on mi je morali... tada već bio na Haškoj optužnici, da, pa je... Da, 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 da. I onda smo mi praktično trebali biti neki tampon ili neka lovačka zaštita da slučajno negdje neke od njihove avijacije krenuo da za vreme mitinga odradi to što je mogo da odradi. I koliko ste tada proveli u vazduhu? Pa tad sam u tri leta svoje negdje blizu 5 časova letio. Što znači da sam taj dan naletio više nego godinu dana pre toga. Malo pre ste rekli da je to verovatno bila politička odluka i da je to morala da bude politička odluka. Da li je uopšte vredelo dizati avijaciju u tim prvim danima rata? Ima i nekih drugih primjera, ne znam da li su oni baš sasvim korektni za pominjanje, ali tokom rata sa Amerikancima Saddam Hussein je svoju avijaciju sklonio bio u Iran i bilo je i tada neki koji su tvrdili da je možda besmisleno da vi uopšte polećete. Mi živimo u Srbiji. Naš narod je, znate kakav, jako dobar narod, ali zna biti i nezgodan. Neko bi mogao postaviti pitanje, toliko smo novaca uložili u školovanje vaše i u tu tehniku, a sad kad ste nam trebali, vas nije bilo nigde. Tako da i to je jedna od stvari koja nas je terala unutrašnju neku snagu nam davala da poletimo, da jednostavno taj naš narod koji toliko veruje u nas i toliko nam dao u životu, ne bi neko razočarenje doživio zbog nas. Konkretno, kakav je bio zadatak koji ste 26. marta dobili vi kapetan Zoran Radosavljević? Naša eskadrila je u to vreme imala zadužen jedan autobus, stari, neki koji smo mi zvali Kalipso, i nalazili se u tom trenutku ispod Platana na putu Stara Pazova, Nova Pazova. Kad smo došli tamo, pitali smo šta se događa. Tad smo saznali da je Iljo Arizanov živ. Prvi put telefonom mobilnim je nekom javio. To je kolega koji je bio oboren još prvog dana rata. Tako je, dva dana nismo znali ništa za njega, to jest tri dana već nismo znali ništa o njemu. Tako da je to bila jedna već radosna vest u krugu eskadrile. U to vreme u pripravnosti je sedio major Kužet, pokojni sad, i Ranđelović, kapetan prve klase. Jednostavno, trebao je neko da smeni te ljude u pripravnosti. Ja, kao najstariji tu koji sam se zatekao, rekao sam, idem ja da ih smenim. Zoran je odmah se javio, kaže, idem ja s tobom. Jer, kaže, nisam letio noću 6 mjeseci. Pa ako moramo da polećemo, bolje da poletim za dana nego noću. Tako da su, kad smo došli, gde su avioni bili postavljeni, ovi su piloti izašli i rekli su nam da su imali informaciju, ako budu poletili, da trebaju da idu prema Mađarskoj. Jer se očekuje neka grupa iz Mađarske da će ući prema našoj teritoriji. Samo sjedanje u avione bilo jedno, znate, ono, čovjek sedi u avionu i razmišlja o svemu i svačemu. I jednostavno želi što pre da dobije, ako mora da polete, dobije signal za poletanje, što pre da odgovara na sva razmišljanja i sve ostalo. Tako da sam signal za poletanje koji smo dobili preko Zoranovog mobilnog telefona, jer to je bio jedini mogući tad sistem komunikacije, bili smo vizualno, videli smo jedan drugoga, pokazao mi da pokrećemo avijaciju, spustili smo kabinu, pokrenuli i poleteli. Tako da sam taj moment je bio, mislim, ništa strašno u tom trenutku. Ali konkretno niste znali šta je vaš zadatak? Da li borba prsa u prsa, što kažu nekad piloti, što se u to vreme izbjegavalo, ili da idete da presretnete NATO avione? Šta je bio zadatak? Pa da vam kažem, posle rata smo mi saznali mnogo tome o modelu napada NATO pakta. To jest kako je on izvršavao svoje zadatke. Tad, u to vreme, jednostavno mi nismo znali o tome ništa. Da li će oni, kao što je bilo za nas izveđenje, da oni dolaze na 10.000 metara visine? Mi smo mislili da će oni dolaze dosta nisko, kao što iz nekih prethodnih ratova bilo. Tad, kad smo poletali, ja sam stvarno očekivao da će nešto doći iz Mađarske, da ćemo morati nekoga presretati. Jer u tim grupama njihovim je bilo najviše tih aviona za jurišno dejstvo, za dejstvo po zemlji. Ali oni su imali lovačku zaštitu, lovačke avione iznad sebe ili oko sebe, koji su ih štitili ako ih mi napadnemo. E sad,
Kakav je bio model, tad nismo znali. Oni jednostavno nisu htjeli da uđu u vazdušnu borbu sa nama. Ali ono što ste znali, to je bio već treći dan rata i do tada je već nekoliko naših aviona bilo oboreno. Nijedan od vaših kolega koji je poletao pre vas u tim prvim danima rata nije uspeo da ispali ni jednu raketu, čak ni da vidi neprijateljski avion. Da li ste kad ste kretali na taj zadatak imali tu pomisao da možda imate 1% šanse da uspete u onome što se od vas traži? Da, bio sam svestan toga. Bio sam svestan toga, pogotovo kad sam saznao, recimo, za ti moji kolege, sva trojica koji su oboreni u tom, da su sva trojica imali otkaz na avionu. Da avion kao takav sa tim otkazima koje su imali nije bio borbeno upotrebljiv. Toga me je najviši strah bilo. I to mi se dogodilo. A vas mučio možda osjećaj, nikada izgovoren, da ste svi vi bili i neka vrsta kamikaza, ali vam to niko nije rekao, da ste... Otprilike falila mi je ona bela traka koju su kamikaze nosile za vreme Drugog svjetskog rata, da prosto je bilo čudo ako se bilo ko od vas vrati sa zadatka na koji ste bili slani. Pa da vam kažem, neki od naših pretpostavljenih starešina su nama otvoreno rekli, nama je bitno da vi poletite i da oborite nešto u vazduhu. A kako ćete sletiti, da li ćete sletiti, kaže, to im nije bilo bitno. Imam konkretno jedan slučaj gde sam sa jednim našim visokim funkcionerom, da ne kaže starešinom u tom trenutku, objašnjavajući mu da 4 dana od početka rata piloti ne spavaju nijednu noć, da su stalno u pripravnosti, da se nalaze po razno raznim oranicama pored aviona. Njegova konstatacija je bila, pa koliko misliš da možete da izdržite? Ja sam rekao otvoreno, ako još nastavi se ovako nekoliko dana, ako ne budete odmorili ljudstvo, ja ne znam koliko će moći izdržati, ali mislim da neće moći da izdrži više od 2-3 dana. Nego odgovor je bio, za više mi ne trebate. Znači, to vam dovoljno govori u tom trenutku da smo mi svi znali šta nas očekuje. Obično se kaže da se generali spremaju za prethodni rat, da znači, razrađuju razne situacije koristeći iskustva iz nekog prethodnog rata. Zašto ste vi uopšte mogli da se spremate kada je, na primjer, u ovom ratu 1999. godine po prvi put su korišćena, da kažem, i kosmička sredstva. Bilo je u svakom momentu između 8 i 12 satelita koji su iz kosmosa posmatrali čitavu i pokrivali čitavu ovu teritoriju. Ispod njih su bili avaksi i prosto odatle su bili i navođeni avioni, projektili, posmatrano ratište. Kako je uopšte priprema mogla da se za ovakav rat obavi? Svesni smo bili njihove nadmoćnosti. Bili smo svesni toga da imaju kompletnu podršku iz vazduha, ta njihova lovačka avijacija, sve ostalo. Ali jednostavno, ako ti već neko kaže da moraš da poletiš, naše je bilo da pokušamo, ako slučajno dođemo u blizak kontakt sa tim neprijateljom, događa se u nekim većim grupama njihove avijacije, recimo da je neko mogao slučajno uleti među njih i da je mogao da možda da lansira neku raketu za blisku borbu, jer te rakete su bile upotrebljive bez obzira ako radar je bio neispravan i neke sisteme vezane za borbenu tehniku na samom avionu, te IC rakete su se mogle lansirati, jer one su samo navođene, tako da smo svi se nekako potajno nadali da ako uđemo u neku blisku borbu, da ćemo možda nešto moći da uradimo. Iako ste znali da oni čitavu tu operaciju nazivaju bombardovanje sa nultim rizikom. Pa da vam kažem, oni su to tako krenuli, na taj način su i krenuli bili. Ili da vam toliko avijacije angažovati u svakom pogledu, od jurišne avijacije, lovačke avijacije, zaštite iz vazduha, da ne kažem podrške iz vazduha sa svim ostalom vrstama avijacije, na tako jednu malu zemlju koja je bila toliko inferiorna u odnosu na njih, po raketnim sistemima, po lovačkoj avijaciji i svemu skupa, to su rizici stvarno minimalni bili s njihove strane. Mogli su da očekuju minimalne rezultate, samo to je efekt našeg dejstva. Malo pre ste rekli da kada ste dobili zadatak tog 26. marta, da ste krenuli prema Mađarskoj. Kako ste završili u Bosni i Hercegovini? Pa, ja sam posle pokušao taj naš let da analiziram na sve moguće načine, jer to me je jako kopalo. Koliko je trajao taj let? Taj let je trajao 12 minuta. Tako za tih 12 minuta stigli smo i da budemo do pola Vojvodine i da stignemo i u Bosnu. Po tom nahođenju tih pilota pre nas koji su rekli da su imali dojavu ili da su im rekli da ako budu poleteli treba ići prema Mađarskoj, jer se plavi neprijatelj očekuje da će ući sa teritorije Mađarske. Po signalu poletanja i naše odvojeno zemlje, ja sam odlučio da idem dosta nisko. Krenuli ste sa Batajnice? Da, sa aerodroma Batajnica. Krenuli smo prema severu, prema mađarskoj granici.
Ali, kažem, išao sam dosta nisko, upravo iz razloga što, znajući da avaks njihov, koji se nalazi na teritoriji Mađarske, pri bilo kojoj visini penjanja, on će nas već otkriti. Imaće nas već na radaru i naše pokušaje nekog taktičkog iznenađenja ili bilo čega drugog ne dolazi u obzir. Znamo da su im rakete većeg dometa, da su nadmoćniji, ima ih više, znači ne bi imali nikakav faktor iznenađenja. U tom niskom letu mi smo letli tad do 50 metara visine. Ispod 50 metara visine smo letli tad. Došao sam tačno iznad Zrenjanina bio kad je oficir za navođenje. To vam je jedan oficir koji gleda radarski ekran i pokušava da uoči nas i neprijatelja i usmerava preko radarskog ekrana nas na neprijatelja, da nas dovede u poziciju da mi vidimo neprijatelja i da možemo izvršiti dejstvo. Znači, ta oficir za navođenje me je pitao za poziciju. Ja sam razmišljao i kažem, ako mu kažem sad glasom gde se nalazi, a ako me avaks i nije otkrio, ja sam se otkrio gde sam i kao sam, i sad znači šta radim ja. Tako da sam ja prećuto tu prvu informaciju, međutim, da li on čovjek shvatio o čemu se radi, on je rekao, kaže, plav je na zapadu. Okrenuo sam tačno iznad Zrenjanina tad i nastavio sam na maloj visini i po preletu Dunava morali smo malo da popnemo, pošto tu ima ona greda jedna, ili uzvišenje oko nekada 200 metara. I kapetan Radosavljević je bio sa vama. On je sve vreme pratio mene, da. On je bio, znači, u kontaktu sa mnom i pratio me. On je ponovo pitao moju poziciju. I onda više nije imalo svrhe da ćutim. Ja sam mu rekao da sam prošao traverzu Inđije. On je rekao, plavi je na zapadu visoko 50 kilometara. Na 50 kilometara. Znači, 50 kilometara daleko od nas i visoko. A ste li znali u tom trenutku koliko je tih plavih? Ne, ništa nisam znao. I do tog trenutka nisam ni znao što se tiče neispravnosti mog aviona. Jer logika je, ako vi uključite radar na isijavanje, taj neprijatelj koji se bori protiv vas, on ima uređaj u avionu, kao što ja imam taj uređaj u avionu, koji vam svakog trenutka pokazuje da ste ozračeni. Pa da li se to radi o osmatranju? Znači, kad se avion zabravi, što bi rekli, ili taj uzak snop nišanskog radara avionskog se samo fiksira za avion, on vam sve pokazuje u tom momentu i koliko ste daleko i koliko ste opasni prema njemu i sve ostalo. Kažem, ako ne uključimo radar na isijavanje, znači, prićemo mnogo bliže nego da nam je, praktično naš radar nas otkriva u tom slučaju, kad smo inferiorniji. Kad sam hteo da uključim taj radar, jer više nije bilo nedomice, on je rekao da su visoko. Oblačnost je bila 5 osmina, to mi piloti kad gledaju 5 osmina, to je, znači, bilo je, providilo se negde sunce, ali je bilo dosta oblačno. I to su oblaci bile na dosta velikoj visini. Kad sam vidio da mi je radar neispravan, nije bilo logike nastaviti nizak let. Jel? A radar ima uređaj da vi možete podignuti snop radara. Znači, ja mogu letiti na maloj visini, kad podignem snop radara, moj radar vidi te ciljeve koji lete na 10.000 metara visine. I ako je sve ispravno, ja mogu lansirati raketu na njih. Ali su oni videli vas pre? Ali oni su videli pre, te kad sam počeo da penjem, su nas videli pre. Ali ja, da bi stupio u kontakt s njima, znajući da nemam radar, morao sam ići na vizualni kontakt, da ih vidim okom. I zato sam ja poduzeo manevar i komandovao Zoranu da idemo iznad oblaka, idemo na gore. I mi smo popeli sa dosta velikim uglom na gore i negde smo preveli na 8.000 metara visine. Vidim da mi je neispravan radar. Zoran mi ne javlja ništa. Pretpostavljam da je njegov radar ispravan. Jer barem kad je kod jednog ispravan radar, taj će drugi moći stvariti dejstvo raketama. U jednom trenutku Zoran mi kaže desno pod 50. Ja sam mislio da je on na svom radaru otkrio neprijatelja i da se oni nalaze 50 stepeni, znači desno od našeg pravca naleta. Ja sam rekao, odlično, prođi napred, ja ću te pratiti, ti ćeš prvi dejstvovati. On je rekao, ne, kaže, na SPO. E, SPO je taj uređaj u avionu koji vam govori da vas je neko ozračio. To su praktično na neki način uši čoveka u avionu. Kad sam čuo da je to, shvatio sam da mu je neispravan radar i njemu. Praktično ste vi krenuli na taj zadatak i bez ušiju i bez očiju. Baš tako je ispalo na kraju. Jer, kažem, onog momenta kad vi pokrenete avion, avion se nikad ne uključi odmah na punu snagu, na isijavanje. Vi njega stavljate u neki pripremni položaj. I tek kad odvojite avion, kad poletite i kad ste u vazduhu, onda se oni uključuju na to isijavanje. Jer kad je radar ispravan, ako se recimo naši tehničari kreću ispred aviona, to je jako veliko zračenje da može oštetiti čovjeku mnoge vitalne organe na njemu. I zato se recimo taj radar tek uključuje u vazduhu. A kad ga uključite, tek onda možete vidjeti je li neispravan ili ispravan. A kad ste shvatili da ste zapravo na nišanu? Pa već ta depeša Zoranova desno pod 50, kad sam vidio da mu nije na radaru, ja sam shvatio da su oni nas uzračili onda svojim radarima i da nas oni prate. I koliko onda pilotu ostaje za reakciju? Pa da vam kažem,
on bi verovatno rekao da su oni imali ostvaren zahvat nad nas. Znači da su imali fiksirane radarske nišane da direktno znači, mogu da nas gađaju već. To je bilo samo u osmatranju, što znači da treba još proći vremena kad će oni fiksirati ili zabraviti svoj snop radarski direktno na naše avione da mogu da lansiraju rakete. Tako da smo mi primijenili manevar praktično, bežanja sa njihovog radarskog ekrana. I uspjeli smo u tome. Ali, kad niko sa zemlje nije komandovo, vratite se nazad. A ja sam decidno rekao, to će biti preko crte. Jer ako vi krenete od Inđije prema Šapcu i nastavite u tom kursu sa brzinom 900, to znači neminovno nakon 2 ili 3 minuta prelazite granicu. Niko bi nije odgovorio, ne vrati se nazad. A inače u vazduhoplovstvu je pravilo, ako ne dobiješ depešu novu, dok ne dobiješ novu depešu, postupaš po staroj. Ja sam odlučio, znači idem pravo opet prema njima, za tima koji navodno beže. Sljedeća depeša koju sam čuo od oficira za navođenje kaže, izgleda da je neko iz grupe okrenuo na vas. A ste tada izgubili bili komunikaciju sa kapetanom Radosavljevićem? Ne, još uvijek smo, sve vrijeme smo u kontaktu i vizuelnom i sve. Znači, još uvijek smo grupa i još uvijek oni nisu lansirali bili rakete na nas. U tom momentu kada je rekao, nitila da je neko okrenuo na vas, vidio sam 4 bela traga, 2 i 2. I pretpostavio sam da se najvjerojatno radi o 2 aviona njihova koji su lansirali po 2 rakete svaki. Sve dok raketa ima beli trag iza sebe, ona ide na svom maršalskom putu, gdje ona ubrzava na veliku brzinu i to je u stvari njoj radi maršalski motor. Onog momenta kad nestane belog traga, raketa se nalazi na daljini toliko od vas da ona može sama svojom glavom da se navede na vas i da vas pogodi. Kad su nestali beli tragovi, shvatio sam da je odem vrag šalu i da sad moramo poduzeti neki manevar da spasimo glave. Ja sam njemu rekao, kažem, pazi rakete na nas. On je tad rekao, kaže, bežim u oblake, jer su oblaci bili ispod nas. A ja sam poduzeo protivraketni manevar, naglo sam okrenuo avion prema našoj teritoriji. Kad sam ga ispravio, zadržao sam nekoliko trenutaka avion u tom kursu i naglo pod velikim opterećenjem sam okrenuo ponovo desno, jer to je jedan protivraketni manevar gdje raketa ponekad ne uspjeva da vas isprati, nego jednostavno ode pa se samo uništi negdje usput. Po priči ruskih kvorovaca ili ne znam kako se već zvale te snage njihove dole koji su bili u to vrijeme, shvatio sam, oni su mi rekli da me je stvarno da ta prva raketa promašila, ali druga raketa me je ispratila i pogodila. O Zoranu više nijednog trenutka nisam čuo nikakav glas, sem toga kad je rekao bežim oblaki. A kada ste vi odlučili da se katapultirate? Pa mene kad je pogodila raketa, to je bio jedan žestok udarac. Jer vidite, ta raketa ide 3,5 maha brzinom. Njena masa je negdje oko 250 kg same te rakete. Zamislite, tolika brzina i tolika snaga bez 16 kg boja u eksploziva koji se nalazi u glavi kada se udari i još eksplodira vaše motoru. Koji je to udarac i koji je to detonacije. I još na tim visinama. Da. I tog momenta kad me je pogodila raketa, kabina je odmah postala propustna. Počeo je vazduh da mi ulazi u kabinu. Osjetio sam već da mi suze oči od vazduha koji ulazi. Spustio sam odmah vizir. I čekao sam da vidim šta će biti. Da li avion upravlji, ne upravlji, šta ćemo sad dalje. Međutim, u tom momentu pogotka, desni motor se zapali i odmah vidio sam na signalizaciji da je pokazalo požar desnog motora i hidrosistema je pala na nulu. I avion je bio kao takav neupravljiv. I odluke su sve u deliću sekunde, ali vi ste mi rekli kad smo ranije razgovarali da se niste katapultirali sve dok jednu sliku niste vidjeli ispred oči. Da. Pa taj dan, ujutru kad sam se vraćao od kuće, ali mi smo otišli na večer kući da obiđemo porodice, i taj dan ujutru kad sam krenuo nazad na zadatak, Luka je tad imao 2,5 godine. I jednostavno dete od 2,5 godine osjeća sve. I uhvatio me oko noge i vikao, tata, nemoj da ideš. Taj moment ili ta slika ili ta rečenica mi jednostavno mi je izašla na naš displej ispred, vidio sam njegov lik i odlučio sam, nemam šta više da čekam u avionu, avion je neupravljiv, može da lansira još neku raketu plotunski koja će me pogoditi i ubiti u avionu i tad sam povukao ručice i katapultirao se. I koliko je trajao taj pad? Pa ceo pad je večnost. Vi ste bili negde na 8000 metara? Da, na 8000 metara visine. Vrlo je neugodan osjećaj pilotu kada tako velikim visinama iskoči. Automatika sedišta za katapultiranje je napravljena tako da, na primjer, vi ako iskočite na velikim visinama, 10-15 hiljada metara visine, ako vam se odmah otvori padobran, jeste retka atmosfera, ali ipak vas usporava vaš pad jako puno. Tu je onaj uticaj pomajkanja kiseonika na tim visinama. Da recimo čovjek može doći do hipoksije, pomajkanja kiseonika u glavi. Zato su oni predvili da taj avion, da sedište kad katapultirate pada do 5000 metara slobodnim padom. Vi se nalazite u sedištu, sve vreme u stolici sedišta, padate, neki padobrančići su izvučeni i oni fijuču, čuju se njihov šum u vazduhu i sve vreme sedite i gledate i ovako vidite to ide, ide, ide i vidite samo ovako kako ostaje
iznad vas prostranstvo i jedan trenutka dođete na 5000 metara, to sedište, otpadaju tipa dobrančići i zbog struje, ne kaže obstrujanje, ono počne se okreće. I vi u jednom trenutku dođete i nalazite se okrenuti licem prema zemlji, prema rupi, da tako nazovem. Taj moment od tog okretanja do momenta dok sedište od vas ne otpada i ne otvori se padobran, to je vrednosti pola sekunde možda, vremenski gledajući. Ali to je u čovjeku večnost. Čovjek toliko ima vremena da razmišlja za ti pola sekunde i da se jako uplaši. Jel, razmišljate, ako sam morao da iskočim, zašto mora biti sve u redu sa tim sedištem mojim kad je već vazduh proderao u kabinu, kad je se došlo do nagnječenja tog aviona i svega ostalog? I sad kažete, ako se ne otvori padobran, ja sam živ čovjek i padam 5000 metara, taj osjećaj, kako bi se osjećali da se dogodi nešto neplanirano, je užasan. Tako da je te straha jako veliki. I pali ste negde u okolini Bljeljine, tu negde blizu Janje. Da. Jeste li znali gde se nalazite? Onog momenta kad sam ispao ispod oblaka. Koje je to bilo doba dana? To je sumrak. Ali se još uvijek vidjelo sve. To je znači negde 5 sati i nekih 12-13 minuta. Kad sam ispao ispod oblaka, tačno se jasno vidjela Drina, vidjelo se tamo Loznica, moj rodni grad, vidjelo se selo porekla, oca, majke i sve ostalo. I sad ja sam vidio da padam na teritoriju Bosne i Hercegovine. Ali, da li je linija razgraničenja između Republike Srpske i Federacije tu ili ovde? To niste znali. Postoje visine, nisam mogu da znam, čak nikad sam doskočio, nisam znao gde se nalazi. Ja padam od ozgori i vidim kad sam prišao dole nekih 2000 metara, vidim dole neki crni kombi i vidim čoveka koji maše od ozgori. Sad, meni je žena inače poreklom iz Bosne, tako da mi je ona objašnjavala kako razlikuje naše kuće od muslimanskih kuća. Da li su na dve vode, da li su na četiri vode, kako izgledaju prozori. U tome mom padu dole ja sam pokušao da tražim te kuće koje liče na srpske kuće. I kad sam našao jednu skupinu tih kuća, vidio sam vrlo blizu toga, prepoznao sam manastir Tavnu. I rekao sam, ovo je moj spas. Kad doskočim sad, idem pravo u manastir i odatle ću da poduzmem radnje kako da se javim nekome da dođe po mene da me prebaci. Ali kad ste... Kad sam doskočio, već dok sam padao, neposredno, znači dole, vidio sam tu neke ljude gore na tom putu koji me dozivaju praktično, ali ja sam pao ispod njih, možda jedno 500 metara, na obronak tog brda. I sad u tom trenutku kad sam doskočio, jednostavno sam vidio na jedno 100 metara ispred sebe ovako, grupu ljudi, u lancu jedno 20-ak ljudi ovako, koji su naoružani bili automatskim puškama sa duplim okvirima, kako idu pravo prema meni. I kako je izgledao taj prvi susret tad? Vidite, sama pomisao da oni imaju sve automatske puške sa duplim okvirima, znači ljudi su bili spremni da ubiju nekoga. Ja shvatam, ako sam pao u ruke muslimanima, zarobit će me, predat će me sigurno tim Amerikancima. Ako padam u ruke našima, sve će biti u redu, ali kako da im ja objasnim dok neko ne pritisne obarač da sam Srbin, da sam naš. I tada mi se pružila prilika da su neki dečaci trčali ispred ovih svih ostalih, kao deca onako radoznali. U jednom trenutku su prišli toliko blizu mene, još me ne vide. Ja sam kamuflažno odelo, imao na sebi, za nekog sena sam se zaklonio, ali vidio sam da ja ne mogu da pobegnem. Lišće nije, šuma nije olistala, nema zelenila, da sam krenuo da bežim uzbrdo. Neko bi sigurno zapucao na mene. I shvatio sam da se moram ili sakriti, ili pokušati da ih zaobiđem, ili se moram javiti njima. Zaobilazak nije dolazio, jer su već bili vrlo blizu mene. Sam moj pokušaj bekstva mogao bi im dati mogućnost da pucaju na mene. Ja sam se javio tim dečacima, kažem, kako ste momci? Ona deca kad su me videli, oni su se ukopali, pobledili, a ovi sa puškama što su krenuli, vikču, bežite, bežite, pobiće vas. Sad mi to daje novi adut u ruku. Ja kažem, mi ne ubijamo decu. Da malo spustim tenziju. Oni već dolaze do mene, krug oko mene, automatska puška na prsa, automatska puška na leđa, diži ruke, ja digo ruke. Su mislili da ste američki pilot? A oni su bili ubeđeni. I bez obzira što vide naše oznake. Kažu, sigurno su ga obukli, stavili naše oznake ako se dogodi tako nešto. I sad sledeće pitanje, kaže, ko si? Kažem, naš sam. Jel, logički razmišljam, ako su i muslimani, pa opet smo naši na neki način, pričamo istim jezikom. Ako su Srbi, znači naš sam. E sad ide ona rečenica posle toga, koji naš? E tu više nema. Tu si sad ili živ ili mrtav, ili si uhvaćen ili si slobodan. I to traje večnost. To traje večnost i ja ono, kao kažem, Srbin. Jedan od tih kuražniji, što bi tako nazvali, viče, kaže, ono, jeli, uz psovku, kaže, vidi, naučio da priča i srpski, kaže.
Amerikanac. Da, kao majku agresorsku naučio i srpski da priča. Ja kažem, ljudi, Srbin sam, nemojte. Kaže, daj dokumenta. Kaže, pa nemam dokumenta u zase. Ona viče, kaže, vadi mu vi šta ima u džepovima. I kako ste ih na kraju ubedili kada su vam prvi put dali telefon da nazovete kuću, vi niste uspeli da pogodite broj. Da. Niste mogli ja sam od njima šoka rekao, da, da. Ja sam rekao, vodite me što pre da se javim nekom telefonu. Oni su, automatska puška na leđa i 500 metara dole prvih kuća dole. Sad ja znam da sam u rukama Srba. Sad je meni laknulo. Ja prilazim dole, ali najvjerojatnije od te velike visine iskakanja, upravo te hipoksije o kojoj pričam. Jednostavno, čovjeku blokira mozak. Nije sposoban da razmišlja rezonski. Jednostavno, nemate moć tu pamćenja i svega uskupa kad dođete u tu situaciju hipoksije. Nikako se setim svog telefona. Ja kažem, daj da nazove prvo onda selo. Jer tamo setio sam se telefona u selu, tu od mojih rođaka. Onda su oni ljudi nazvali taj broj, tamo su pogrešili. Da li sam ja ipak pogrešio prvotovo broj ili oni, ali javio se neki drugi čovjek koji je ipak tu selo do mog sela pa me je upisao kako izgleda. I onda je to već njima bilo jasno da sam ja stvarno Srbin, da sam naš i onda je počela ona srpska dobrodošlica. Ajde, Jaro, popi, ajde, Jaro, ovo, ajde s nama, ajde vamo, tamo, tako da... A kada ste saznali da je vaš kolega Zoran poginuo? A mene su prebacili već te večeri, kad je pao mrak, mene su prebacili preko granice i dovezli su me na aerodrom Batajnica. Još uvijek nisam znao Zoranu ništa. Jer ja sam pitao njih dole na zemlji, da li ste vidjeli još jedan padobran? Oni su rekli, da, vidjeli smo još jedan padobran. Ja sam onda bio ubeđen da je Zoran, vjerojatno kad iskoči, možda je pao s drugu stranu te crte, nazovimo je, linije razgraničenja između muslimanskih i naših strana. Ja sam vjerojatno da su ga vjerojatno oni uhvatili. Nisam znao još uvijek šta se s njim dogodilo. Tako da, kad sam došao na Batajnicu... Verovali ste da se možda i on uspešno katapultirao? Da, da, da. Kad sam došao dole na Batajnicu, kad su me dovezli, onda su me odvezli na komandno mesto aerodroma, koje se nalazi izdvojeno van u Staroj Pazovi. I tamo vrlo brzo posle to, kad sam došao, ljudi, znate kako, drago im je da sam preživio, što sam živio sve skupa, kažem da čuo sam da su videli Zoranov padobran, da je nevjerojatno živ i on, ali da nije pao na našu teritoriju. I dolazi pokojni general Veličković. I kaže, Periću, kako je? Koji je poginao u istom? Da, da, on je poginao u istom, da, tako je. Kaže, kako je? Ja kažem, evo vidite, živ sam, zdrav sam, sve je u redu, jedino ne znam šta je sa Zoranom. E onda je on malo začutao i rekao, kaže, ti si imao sreće, on je poginao. Da sam, znači, prvi put čuo i saznao da je ipak on poginuo. Imali ste mnogo više sreće nego i vaš kolega Ilja Rizanov, koji je prvog dana rata oboren i pao je negde u Drenici. I onda se dva dana i dve noći negde pokušavao da dođe do prištinskog aerodroma. Uspeo je u tome na sreću, ali je to platio... Da, da, da. On je posle toga svog spašavanja, gde je sam sebe spasio praktično lutajući dva dana i dve noći po Drenici. Kroz položaje UČK. Da, da, da. Imao je susrete sa njima, sretao se sa njima. Ogromne napore je morao da izbog da se popne u sam Goleš, jer to je jedna čistina da ne bi pucali za njim i sve ostalo. On je posle toga od tih velikih naprezanja i svega skupa na VMA, jednostavno urađen mu je zahvat, jer mu je B5 pa je Baseva ugrađeno posle toga. Tako da samim tim činom više nije bio sposoban za pilota i sačuvaju živu glavu na neki način. Interesantna je tu jedna druga stvar. Ono kad pričamo o NATO i pričamo o našim snagama. Naprimjer, vi ste znate i sami da su NATO snage svoje pilote iz dubine naše teritorije spašavali i iznosili odavde. Kad sam postavio pitanje opet jednom od naših vojskovođa, kažem, zašto niste poslali helikopter po Ilju? Njegov odgovor je bio, kaže, šta hoćeš da izgubim još dva pilota i 20 vojnika? Drugim rečima, u tom ratu bili smo bukvalno prepušteni sami sebi. Poletiš za nešto, za neku ideju svoju, za neki svoj narod, poletiš za nekoga. Ako uspeš da uradiš, heroj si. Ako ne uspeš, kad se letiš dole, niko ti reč hvale ne kaže za to. Čak sam doživio da mi jedan od isto takih naših rukovodioca rekao, šta misliš da si heroj što si iskočio iz aviona? Mislim, rekao sam sve kako je bilo u tom trenutku, kako se izgledalo. Rekli ste već, gospodine Periću, da ste napravili detaljnu analizu svega onoga što vam se događalo tog dana, 26. marta 1999. Znate čak i ime pilota koji vas je oborio, njegovo ime Kanđa, ako sam dobro znao. U prevodu, da, u prevodu, da. Nadimak ime. Kako ste to ustanovili? Pa, vidite, sedeći pored moje kuće, tu da imam neki to, jel, tu svoju privatnu praonicu, jednog dana došao jedan čovjek i na čistom engleskom je pitao da li sam ja Slobodan Perić. Ja sam rekao da. Kaže, ja bi vam nešto pokazao, ja sam Nick Webb, novinar, kaže, britanski.
Ja bih vam pokazao jedan članak koji sam ja napisao o vama pilotima, kaže, koji ste poletali, kaže, protiv NATO pakta, ako se složite da je to tako otprilike. Ja sam rekao u redu. Ja sam uzeo pročitao na kojem 20 minuta taj članak dok sam čitao. Taj čovjek kao da je bio naš savremeni, da ne kažem kao da je učestvovao s nama u borbama. Opisao je stvarno, vrlo realno kako se događalo. Čak njegov naslov tog članka je bio, ako mogu da se setim, hrabri ili dovoljno ludi tog članka za nas. I onda mi je rekao, ako se slažete, sad ću vam reći zašto sam napisao taj članak. I onda mi je pokazao jedan američki časopis, stručni vazduhoplovni, u kojem mi je pokazao kako upravo taj Huang mu je prezime, a Kanđa mu je u stvari taj njihov nadimak, kako je napisao članak o našem obaranju. To je na jednom 5-6 stranica ilustrovano sa dosta slika i to je u stvari jedan veliki hvalospev tog velikog pilota njihovog. Čitajući, prvo, moj engleski nije baš bio na tom nivou da odmah u prvom razumem sve to skupa, ali sam ga pitao da li može da mi pokloni taj časopis. On mi je poklonio da sam kući jedno, dva, tri dana polako sa rečnikom prevodio sve skupa i došao do jednog prevoda tog njegovog članka, u stvari, gde on objašnjava kako su nas oborili, kako se to događalo. Šta kaže Kanđa? Pa Kanđa je onako pun sebe, kako je on to genijalno odradio, kako je navigacijski, kaže, predvidio sve, kaže da ne bi se to dogodilo na našoj teritoriji, naše obaranje, kako je prvo kao bežao, pa se okrenuo, pa kako nas je oborio na teritoriji Republike ili Bosne i Hercegovine. Ali, interesantno, to sam se malo iznenadio, da jedan pilot, ja sve pilote smatram pametnim, racionalnim ljudima. To me je užasno iznenadilo. Još sam nekim stručnjacima dao da mi prevedu to, mislio sam da ja grešim. On je naveo kako je bio jako radostan kad je vidio dve buktinje kako padaju na fonu oblaka. I kaže, nadostan se i da su i piloti u njima. Mi možemo biti u ratu, mi možemo biti zaraćeni, ali jednostavno, kod naših ljudi, ja mislim da postoji neko viteštvo koje kaže, ja ako sam poletio da se borim sa njim, ja nisam poletio da ubijem njega. Ja sam poletio da pokušam da ne osposobim njegov aparat da on izvrši svoj zadatak. A nijednog trenutka mi nije bilo na pamet da sam ja krenuo da ubijem njega. Što on to potvrđuje. Znači, bilo mu je drago da nas je ubio. Pretpostavljam da zbog te rečenice nikada ne biste voljeli da sretnete tog Kanđu. I kako bi izgledao taj susret kada biste sreli? Bilo je takvih slučajeva da se sretnu piloti koji su obarali jedni drugi. Da vam kažem, još uvijek nakon 10 godina ne bi želeo se sretnem s njim. Jer da je Zoran živ, pa da mu pružim ruku, kažem, svaka vam čast. Imali ste bolju tehniku, imali ste dobru podršku, imali ste dobre rakete, bili ste moćni, oborio si nas i sve u redu. Ali na ovakav način, kad je čovjek poginuo pored mene i on se tako hvali, pravi taj hvalu sve o sebi, mislim da to nije karakter jednog čoveka s kojim bi ja hteo da se nađem i da pričam sa njim. Dotakli ste malo pre jedno, čini mi se, važno pitanje tog rata. Ratovi obično ne idu sa mnogo etike, ali kad se gleda bar ta vazdušna bitka 1999. nekako je utisak da je mnogo ličilo na neke kompjuterske igrice, da neki robot sa nekih 5, 6, 7000 metara vidi neku mrlju na zemlji i odluči da ona više ne postoji. Onda se osiguranim istim putevima, istom brzinom vrati tamo odakle je krenuo i onda mu neki Clinton zakači orden i kaže obavio si herojski zadatak, služio si narodu, služio si otadžbini. Ja ne vidim tu mnogo pilotske priče. Pa u principu svodi se da je ta njihova nadmoćnost u tehnici u stvari to. Njima pilot služi avionu da ga dovede do neke tačke gde ga navigacija ili satelitska ili bilo koja druga vodi da tačno ne može da pogreši. Gde mu neko drugi odredi ili GPS sistemom ili odračenjem taj cilj koji treba da gađa, nego da dođe u taj neki rejon da pritisne dugme, da otkači tu bombu koju ne mora da prati, da vrati avion nazad i praktično ništa više pilotskog u njihovom tog nema, sem što recimo jednostavno sedi u avionu. Čak u tom avionu može dugimićima da dovede da ne pipne palicu da taj avion dođe ili se vrati nazad. Uvijek sam se pitao, na primjer, posle tog rata šta je razmišljao pilot koji je bombardovao onaj voz u Grdelici. Tu negde, pretpostavljam da je bio na 5-6 hiljada metara u toj nekoj kristalnoj čistoti neba gde zauvek ostajete sami i sa svojim etikom, ali možda i sramotom i sa kukavičukom.
Da vam kaže. Da li je taj čovek imao mogućnosti da vidi šta gađa? On je dva puta pogodio taj voz, poginulo je više od 20 ljudi. Taj čovek je vidio šta gađa. On je vidio. Njegov zadatak je bio da gađa most, a ne voz na mostu. On je mogao to uraditi i pre nego je voz naišao. On je čekao moment da voz naiđe na most, pa da pobije ljude u vozu i da uništi most. Oni su tvrdili da misle da je to neki oklopni voz. Pa vidite, oni mogu da tvrde šta hoće. Imamo prevod razgovora, slušali smo ga svi na TV-u, je li tako? Kad je onaj albansku kolonu dejstvo sa bombama, kad je tamo spržio 30-40 ljudi. Ali ne znam da li znate podatak da su dve ili tri godine posle bombardovanja dva nemačka novinara ustanovila da je u sedištu NATO-a, kada je priznata ta kolateralna greška sa vozom u Grdeličkoj klisuri, voz ubrzan na video snimku 3 ili 4 puta, tako da je izgledao kao da je to bio neki japanski voz, a ne neki obični putnički voz koji pretpostavljam da nije išao više od 40 na sat. Pa vidite, sama ta rečenica kandžina za nas, samo to dejstvo po vozu, po ljudima, samo bacanje klaster bombi po pijaci ili po naseljenom delu grada, ja ne znam kakvi to mozgovi mogu biti. Mogu da opravdam tog pilota ako mu je neko naredio dejstvo i po tome i on čovjek bi morao da pritisne dugme kad mu neko rekao to. Ali puno je tu bilo, razumete, u toj fazi rata već su došli bili dotle da piloti sami dejstvuju po čemu dole, šta nađu cilj ili objekat. Tako da, jedino znam jednu sigurnu stvar, da im nije bilo sve jedno kao pilotima, da ih je bilo jako strah. Jer svaka njihova prisluškivanja naša njih je bilo uvek imali crvenih migova, imali crvenih migova, imali crvenih migova. Taj kandža je sam u toj tekstu rekao, sve je bilo idealno, sem mog glasa kao kod devojčice u osnovnoj školi. Sam je priznao da se uplaši užasno bio. Tako da ih je sigurno bilo strah. E sad, da li su od straha to radili? Ili zbog karaktera takvog čoveka? Sad, ili to je zbog na njime. Takvih naređenja? Ili to ono, kažem, gde možemo opravdati plod. Tako bi neko drugi rekao, dejstvuj po tome i sad šta da radi. U našem narodu, kad se o vojsci razgovara, se prilično dugo neguje taj mit herojske smrti. Čak neki put u dosta jednoj izopačenoj varijanti smrtoljublja i u medijima se to nekad preuveličava, podstiče. Piloti su tipični junaci takvih priča. Kako to deluje na moral, a kako deluje na racionalnu upotrebu vojske? Vidite, ako se može nazvati srećom, od svih tih naših poletanja, izgubili smo dvojicu pilota, znači u lovačkoj avijaciji, Zorana i Milenka, i poginuo još jedan naš kolega na lovačkom borderskoj avijaciji, mislim da je iz Kraljeva poletao dečko. Sve u svemu gledajući, možemo reći da smo solidno dobro prošli. Mogli smo proći sa više žrtava. Tako da moral, kao moral nas za neku borbu, otpor, nije jenjavao toliko. Ja ne znam šta bi se dogodilo da smo izginuli svi mi stariji koji smo poletali prvih dana, kako bi to delovalo na ove mlađe pilote koji su ostali. Smatram da tu nije bilo ništa racionalno. Ja kažem, jednostavno, ne zameram našem rukovodstvu što me je podilo da poletim. Ne zameram. Ali... A šta bi bilo da ste odbili tu naredbu tada, da ste rekli pa to je besmisleno? Pa vidite, s obzirom kako se vojni vrh ponašao prema nama i ovako kako smo izvršavali šta smo radili. Da ste rekli mi nismo kamikaze. Da je došlo do tako nečega, uz dužno poštovanje, ne verujem da taj čovjek ne bi bio na vojnom sudu, a posle šta bi ga se našlo, to ne znam. Ja ću vam samo reći jednu drugu stvar. 2000. godine kad sam rekao istinu šta se događalo u tom ratu, ovo sad što svi mi pričamo, ja sam rekao 2000. godine to. Godinu dana sam bio bez posla zbog toga. Ostao sam bez posla. Isterali su me iz posla zbog toga. Upravo sam to hteo da vas pitam kako ste otišli iz vojske. Penzionisani ste sa 42 godine. To nisu godine kada piloti ne mogu da urade još mnogo toga. Znam da pilotima veoma teško pada kada moraju da skinu uniformu. Da. Ali pretpostavljam da ste vi imali dodatno neke, ajde kažem, teškoće da to primite, jer... Školanje pilota košta negde oko $1 milion, jer se čovjek pita onda šta država čini prema vama, šta država čini prema sebi kada nekoga sa 40 godina skida sa tog posla, toliko je uložila u njegovo školovanje. Ja vam mogu odgovoriti onaj deo pitanja kako smo se mi osjećali i kako je nama u tim trenucima.
to, da li je neko trebao ili nije trebao, to verovatno neko iz vlasti, politike ili ne znam kako, neko je taj ko treba da odgovori na pitanje zašto su najobučenije pilote i najiskusnije pilote poslali u penziju. Mislim, to stvarno, po mojoj nekoj racionalnoj, jeli, po nekoj logici moje, školovanje lovačkog pilota, pilota lovačkih aviona, penje se do blizu 2 miliona dolara. I sad vidi jedan put takvog čovjeka koji je sa 42 godine starosti. To je čovjek nije u naponu snage za lovačku avijaciju, ali svojim iskustvom i znanjem može doprineti da obuči te kadrove mlađih pilota, da nastavi kontinuitet svega instruktora. Upravo tako. Ja sad ne mogu da govorim protiv nikog ništa, ali taj neko iz vlasti je trebao da se zapita da li je to logično da taj čovjek koji je najjačoj snazi ili sa najvećim iskustvom u glavi treba da ode u penziju, pa tamo kad ode da se snalazi šta dalje činiti sa sobom u životu. Vaša jedinica se zvala Vitezovi, ali mnogo toga nije bilo viteškog kada ste odlazili iz vojske. Koliko znam iz te generacije koja je letela u tom ratu 1999. godine, neki ljudi danas rade kao noćni čuvari, neki su šoferi. Da, da, da vam kažem. Svi smo mi individue za sebe. Neko je snalažljiviji u životu, neko je manje snalažljiviji u životu. Svi su mi volili da letimo, svi su nama je ljubav bila da letimo. Možda nam je malo lakše pao odlazak taj u penziju zbog toga što jednostavno posle rata i taj period, 2, 3, 4 godine posle toga, niko još uvijek nije pokušao da uloži ništa u avijaciju, da remontuje avione, da popravi avijaciju, da da gorivo vojsci, to da ne kažem avijaciji, da leti. Tako da u jednoj sredini gde dolazite na posao i vraćate se, i godišnje napravite 2 ili 3 leta. Sami sebe pitate, pa dokle će ovo trajati? Koja je svrha mog ostajanja ovdje da sedim, da dolazim na posao i da se vraćam? Tako da je to, recimo, taj neki motiv gde nam nije toliko baš teško palo kad smo rekli, penzionisan si, pa kažeš, dobro, ajde, nisam radio ništa ovdje, ajde, radim nešto pametnije na drugom mjestu u tim godinama. Međutim, sad kad su se MIG-ovi 29 remontovali, ja zdušno pratim sve šta se događa na aerodromu Batajnica, koji su novi piloti izvršili preobuku. Tako mi je drago, radujem se kad čujem za te neke mlade dečake koji su bili klinci kad smo već letili na velikog, da čujem sad i oni lete taj avion. Drago mi je kad čujem da ta avijacija leti, da je ispravna, da se održava, da ti piloti kojima sam ja nekad bio nastavnik, koji su sad nastavnici tim mlađim pilotima, kažu da su ove godine već napravili 30 sati naleta. To su neke lepe vesti. I puno puta, ono što se kaže, u mraku spavaće sobe. Čovjek u svojoj glavi leti još uvijek. I to su najteži trenuci pilota kad ga odvojiš od aviona. Ne toliko od vojnih obaveza. Jer ipak, znaš da si zdrav, znaš da si jak, znaš da možeš da letiš još, neko ti je rekao otiđi. I sad, kad ima te avijacije, kad ona leti, e, to mi je jako drago što oni lete, ali mi nije drago što ja ne letim. Gospodine Periću, hvala što ste bili gost Radio Televizije Srbije. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite uz RTS.